U organizaciji preškolske ustanove Čika Jova Zmaj u subotu 19. aprila sa početkom u 10 časova u centru Palanke održana je prodajna izložba dečjih radova. Novac sakupljen ovim putem biće upotrebljen za unapređenje rada ove dečje ustanove. Mi smo se dogovorili na jednom od kolegijuma da ćemo praviti tu prodajnu izložbu, da vaspitači urade, znači prema svom nahođenju, prema svojoj kreaciji, imamo i nekih časopisa koje koristimo u izradi tih predmeta različitih i svako je napravio što je želeo. Učestvovali su vrtići koji su želeli, otprilike, malte ne svi. Mi smo se ovde dogovarali kako ćemo, šta ćemo dali posle radnog vremena, pa smo nešto radili u vrtiću, nešto kod kuće, tako da smo zaista dosta napravili. Izašli smo na prodajnu izložbu samo par grupa, a par grupice je prodavalo ovde, znači gde su mala deca, gde je jedan vaspitač, prodavali su u samom vrtiću. No ja mislim da je ipak ovaj izlazak na ulicu, ne samo da li će se prodati ili neće, nego jednostavno da ovaj grad vidi da se nešto događa, nešto što je lepo. I zaista je vreme nas je poslužilo, eto sakupili smo i da ne kažem neku malu sumicu, ali sasvim dovoljno da krenemo, a onda roditelji kad vide da smo krenuli, da smo nešto radili, pa svaki roditelj će odvojiti nešto se u okviru sobice uradi. Šta ćete kupiti od skupljenih? Pa evo, neki vrtići će kupiti na nivou vrtića, ali mi smo se dogovorili u svakoj sobici po nešto treba. Jedni će kupiti tepih, drugi će skupiti za nešto drugo. Svaki vaspitač iz grupe će reći šta ćete kupiti, znači sav novac koji je prikupljen, mi smo tu prebrojali koliko ima koja grupica i svako će uložiti, znači u ono što mu treba i to ćemo, znači, prezentovati na kolegijumu i reći šta će ko da kupi, znači prema cifri para koliko se...